I kako sad, kako trezna osoba vidi one ljude koji konzumiraju mnogo alkohola i droge? Kako vi gledate na te... A vi mene, ja se okrenem za Ivanciju i ne sporedim našo na sve. Za mene, jedan dan bez smeha je promašen dan. Znači, treba smijati i plakati samo kad moraš. I moj moto je, kad život shvatiš ozbiljno, znači onda ti je kraj. Kad mi se on detinje za jebanđe, to je smeh onaj detinje. Znači, odmah uzmi lopot, ide na novo groblje, kreni sebi da kopa jamu. Samo veselo, opušteno, holivudsko i za jebanđe, smijanje, putovanje, dobre ženske, brza kola. Što kaže ova, ako imaš herce, kupi mi munda od nerce, ili imaš čuku, stavi mi dijamantski prsten u ruku. Kak je Stefore, to je bila moja himna za jebancije. To čekaj, to ova, kako se peva, što peva to? Ona je bila jako zgodna. Ne bi znala. Dobre, Dobre, Nina neka. Ne bi znala. Ma dobro, nije bitno sad, kod je bitno. Ali nije ni važno. A to je bio moto ti, 90-ti. Kada će da mada nekog tipa.